Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, zdravo klinci. Kinder. Volim da ljuštim ova jajca. Da, kako se drobi čokolada. Njam. Wow, izgleda neki autić dobar. Da, kako se dobro sastavlja, vidi. Kao Transformers, pa da. Ovaj žuti deo stavim gore. Trkački auto, čoveče. Prepoznajem ga. Mnogo je dobar. Vidi ovaj deo kako je lep. Samo da vidim gde ide. Možda unutra? Da. Fenomenalno. Ojačanje za unutra. Može da poleti. Danas ste dobili leteći trkački automobil. Šta li ćete sutra dobiti?